Uvaženo predsjedništvo, poštovani koleginice i kolege, dolazim iz Agencije za bezbednost saobraćaja i imam zadatak da izložim ovaj rad autora, kao što ste čuli koji su autori. Naime, na početku reći ću, sadržaj rada je naravno isti, reći ću odakle inspiracija za ovaj rad. Naime, sprovodili smo dosta aktivnosti sa akreditovanim seminarima, sa predškolskim ustanovama, zatim dosta smo se bavili metodologijom i metodikom pripreme nastave i za srednje škole, a isto tako i za predškolske ustanove. Također u okviru svojih nekih radova i aktivnosti dosta se bavimo sa formiranjem određenih stavova vezano za bezbednost u saobraćaju različitih ciljnih grupa. Iz svega toga proistakla je jedna ideja da pokušamo kroz jednu novu paradigmu kulture u saobraćaju, koja vidjet ćete kasnije u svijetu nije nova, kod nas na neki način jeste, pokušamo s jednom jednostavnom aktivnošću, s jednim alatom da pomognemo predškolskim ustanovama da rade sa decom, pored onih poslova koje inače oni rade. Predmet rada i cilj rada imali ste prilike da pročitate. Reći još par rečenica samo kako smo mi to sproveli. Naime, predškolska ustanova Naše dete iz Šapca, čiji su predstavnici ovde, također predškolska ustanova Radosno detinjstvo je učestvovala, također su predstavnici ovde. Bela Palanka, predškolske ustanove i Savez za bezbednost saobraćaja također su učestvovali, isto su tako predstavnici ovde, predstavnici Saveta za bezbednost saobraćaja iz Novog Sada su ovde i ja verujem da ovaj pilot projekat će pronaći neki svoj put da se realizuje na teritoriji cele Republike Srbije. Naime, mi smo jednostavan posao uradili. Napravili smo jedan plan aktivnosti kao alat i uputili ga, prosledili ga mailovima ovim subjektima. Oni su to na osnovu toga odradili aktivnost sa decom, imali su zadatak da naprave evaluaciju tih rezultata, da to na neki način dokumentuju i da zabeleže sve te aktivnosti. Ono što je, pored, ajde kažemo, na neki način malog istraživačkog dela i efekta ovog rada postignuto, to je da smo sa jednostavnim alatom za veoma kratko vreme, sa nula dinara, osim redovnih sredstava za trošak papira i flomastera što su deca koristila, sproveli preko 2000 dece aktivnost, odnosno sa 2000 dece aktivnost koji su se bavili čitavog jednog dana kroz kazivanje, priču, crtanje i tako dalje. I sada ćete imati prilike da vidite, molim samo zvučnik. Zvučnik, molim. Kao što sam rekao, aktivnosti, odnosno rezultati su bili dečiji crteži, kazivanja, predškolska ustanova Naše dete iz Šapca je napravila i film, čiji jedan deo tog filma ćete vidjeti sada ovde, gde su deca razgovarala na temu šta je kulturno, šta je nekulturno u saobraćaju, odnosno šta je na posredan način poželjno, šta je nebezbedno, to jest šta je propisno ili nepropisno. I jedan videofilm da bi vam dočaralo kako to izgleda, šta je kulturno i šta je nekulturno, imat ćete prilike ovde da vidite. Molim samo zvuk. Glasnije. Šta je kulturno. Sljedeći slajd je... Nekulturno ponašanje je kad vozač vozi da ne ometamo vozača. Jedna deca prešla ulicu kada je bilo crveno svetlo.
bio, trebao je da ide i kompletan ovaj video sa ovim u pozadini, ali zaustavio se na prvom frame. Ovaj alat plan aktivnosti sadržaja, kao što možete vidjeti, i cilj, očekivani ishodi, šta će se raditi i sve ostalo, koji je kasnije eventualno u sugestiji modifikovan i koji je kao takav sada spreman da se distribuira dalje. Šta su ključni rezultati ovih analize, ovih rezultata? Naime, deca značajno prepoznaju i opasne, odnosno poželjne i nepoželjne situacije u saobraćaju, odnosno kulturne i nekulturne. Predškolske ustanove značajno doprinose podizanju svesti vezano za ovu oblast. Ono što se izdvojilo kao veoma važno, da deca u okviru nekulturnog ponašanja u značajnoj meri prepoznaju svoje uzore, odnosno roditelje koji čine određene greške. Videli ste malo pre u iskazu jednog deteta, i to je takođe jedan potencijal koji nam ukazuje gde možemo da radimo. Inače su u okviru ovog uputstva takođe bile preporuke da se određene aktivnosti i izložbe radova dečijih postave u holove, što su inače predškolske ustanove takođe i uradile. Dakle, roditelji su značajan faktor, to svi znamo, a ovde imamo i dokumentovano iz ugla dece koliko je to važno. Isto tako, kada se analizira u radu, možete pogledati detaljnije koji su značajni rezultati. Dakle, to nam daje pravce gde možemo da delujemo. Ono što sam napomenuo na početku, tražeći literaturu vezano za ovo, kada ukucamo kultura u saobraćaju na engleskom jeziku, ja sam se iznenadio koliko se inače u svetu bave sa ovom oblašću, dakle, bezbednošću saobraćaja kroz paradigmu kulture. Ono što je takođe jedna od ideja autora, to je da pokušamo ovaj pilot projekat da implementiramo na teritoriju cele Republike Srbije. I mi volimo da govorimo o vizijama i kad smo komentarisali u agenciji vezano za ovo, rekli smo, zamislite u celoj Republici Srbije u jednoj tematskoj nedelji kulture u saobraćaju, svih oko 60.000 dece će proći i baviti se u jednom danu o kulturnom i nekulturnom, odnosno poželjnom i nepoželjnom ponašanju u saobraćaju. Dakle, na jedan drugačiji način. Ovo smo razradili i ovo je sada ekskluzivna informacija za vas da će agencija, složili smo se u agenciji, da ćemo to pokrenuti i pokušati da to realizujemo. Počevši od ove ciljne grupe, a kasnije ćemo proširiti i ostale. Naravno, uključit ćemo i ostale subjekte. Dakle, ono što je važno napomenuti, to je razumevanje saobraćaja i opasnosti kod dece predškolskog uzrasta koje je na značajnom nivou. Predškolske ustanove su važan subjekt, vezano za to značajna uloga je roditelja i naravno ono što je važno, a to je da ove aktivnosti kao i sve druge možemo iskoristiti preko lokalnih tela za bezbednost saobraćaja, distribuirati ovu aktivnost i na jedan posredan način pomoću ovog alata da pokušamo da i na ovaj način obezbedimo da deca budu bezbednija u saobraćaju. Hvala na pažnju.